koliko ja znam, nemate zakazano. Pa, Milice, došli smo samo popit kavu, evo. Onda aj u birtiju. Ovo je ozbiljna državna institucija, amo pegla. Trebam ti službeno. Onda dođi u ured za stranke. Samo posli mene, imam jako složenu dokumentaciju. Šta je njoj da? Nemam pojma. Ne znam, možda, samo možda, je ljubomorna što si me otela. Da, jer sve žene koje su bile s Jankom Gotovcem pate za njim još godinama nakon prekida. Ja nikad nisam bio s Milicom, ne. Ne znam, ali sam zato upoznala Plavušu s kojom jesi. Nemam pojma kome pričaš. Ne. Neki prošli život, ne sjećam se. Sve okej, samo neko ostane prošli, jel može? Aha.